Dobar dan, gledate Glas života. Današnja tema su brojevi, ali ne brojevi kao vrste reči i kao merilo koliko čega ima, već šta nam govore brojevi, da li možemo da analiziramo događaje iz svog života ili možda da predvidimo. Naša današnja gošća je gospođa Goca Dragešić, numerolog. Goca, dobar dan. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Bilo je zaista zadovoljstvo se odazvati nekome koga ne poznajete, ali ja generalno osetim energiju i onda kažem da, ovdje treba da dođe. Da, to je. Pa da li vas to i vodilo? Da li je to bio vaš put do numerologije? Baš me zanima, prvi susret, mora da su vas brojevi oduševili čim ste krenuli tim putem. Ja sam potpuno neko ko je sa područja Bosne i Hercegovine. Prvo sam iz Bosne. To moram da naglasim. Jedno mesto pored Bosanskog Petrovca, zove se Smoljana. Ja već to o tome pričam kao da je to, ne znam, neki ogroman veliki grad, ali za mene generalno jeste. I moram da napomenem da sam ja tu zapravo sve kreće od malih nogu. Znate, kad kaže pevač, pevam od malih nogu. Ja stvarno verujem da je to tako. Ili ste rođeni za nešto ili niste. Ili imate tu energiju ili je nemate. Razumete? Ja sam zaista kao dete imala nevjerovatne snove, to moram da kažem. I generalno, znate, kad ste dete, vi ne obraćate pažnju. Pa posle, već kad krenete da odrastate, te neke stvari kreću da vam se dešavaju. A mene već i to zanimalo kako ja sad mogu da znam da li je partner za mene. Znate, ono kad ste tinejdžer pa se zaljubite, pa se odljubite, da, pa da. Ne znam, pa prvi poljubac i tako dalje. I onda sam ja počela da razmišljam u tom smeru kako ja mogu sebi da predvidim sad neku budućnost, a nisam vidovita i nikad nešto nisam ni verovala da to postoji. U stvari postoje zaista prozirljivi ljudi i ljudi koji imaju te fleševe, ajde tako da kažem, da li na osjećaj ili na dodir ili na miris ili pred očima i tako dalje. Ali mene su brojevi zanimali. Kako sad, ne znajući da zaista ta nauka postoji i da generalno kreće od Pitagore. Ja nikad nisam bila ni matematičar, ni fizičar vezano za školu, znate, više me privlačilo recimo likovna umetnost i to slikanje. Ja sam večito bila vizionar neki, mislila sam dugo da ću biti likovni akademik, iskreno. Ali me zanimalo... Dobro, jeste mogu, umetnost otkrivati? Pa jeste. I onda kada sam došla da studiram u Beogradu 95. Onda me to tako počelo zanimati. Ali sad je krenulo da li ćemo položiti ispite. Znate, kad ste na faksu, to vas nekako najviše... Kako, što je onda bitno? Bitan datum kada položite ispite? Datum rođenja. Jako je važan datum vašeg rođenja. Pa godina u kojoj se nalazimo. Pa mesec kada položimo taj ispit. Pa datum... kog datuma je ispit i u koje vreme. Sad, znate, kad ste na ispitima, obično imate prepodne. Kaže, dođite o 10, pa ko zna kad će se završiti, je li tako? Ako je više studenta. Ali u principu, jako je važan datum kada polažete. Znate, jako je važno, još ako znamo vreme, recimo, da baš ulazite na polaganje ispita u 11, to nam daje još detaljniju analizu i mogućnost da vidimo da li je taj ispit zaista pozitivan ili negativan. Ono što je nekako generalno važno, mi u životu možemo sve da menjamo. Možemo da promenimo i boju kose, i šminkera, i frizera, i svašta nešto, mi ne možemo da menjamo naš datum rođenja. To je jedina stvar koju mi ne možemo da promenimo i često znaju da me pitaju kao astrologije i numerologije, u čemu je tu sad razlika, kao da li je veća prednost ako odem kod astrologa ili možda kod vas. Naravno, ja uvek kažem da oni to treba da izaberu po svom osjećaju, nahođenju. Ja nisam merodavna da odlučujem da li ćete vi sad kupiti crvenu ili crnu buzu, apsolutno. Tako je i ovde. Ali moram da kažem da su i astrologije i numerologije divne nauke i da su to stvarno nauke. To nije ni gatanje, ni predviđanje, nije ni proricanje, niti bilo šta. Znači, moramo tu da stanemo na kraj. To govori neke naše osobine ili postoji naš put. Šta je to lični broj? Je li on puno govori? Onda generacijski, bioritamski broj. Šta je to? Šta vam to govori? Ja moram da kažem
kažem jednu stvar, meni se često javljaju klijenti i kažu, znate, ja znam da sam neka dvojka. I kažemo, ok, ali ajde lagano da krenemo, pa ćemo da vidimo gde ste i šta ste. Nevjerovatno, ljudi obično pamte taj poslednji generacijski broj koji kod nas, pošto živimo u Srbiji, u Evropi, apsolutno ne gleda se. Odnosno, nije, on jeste bitan. To je godina rođenja, ali to cijela godina ili one dve poslednje tipa? Ne, cela godina se izračunava i dolazimo do jednocifrenog broja. Jako je važno svesti na jednocifrene brojeve. Zato što taj poslednji broj, on se gleda na istoku. To je istočna numerologija, a mi ne živimo na istoku, realno. Mi više gledamo bioritemske brojeve i lični broj. Lični broj predstavlja našu dušu. Ko smo mi? Šta smo mi? Šta nosimo sa sobom? Znate, kad kažu, vi ste jako emotivna osoba. Onda, kako ona zna da sam ja emotivna? I onda često znamo da kažemo, da, imate tu dvojku, to su ljudi koji su preosetljivi, preemotivni, ali kada gledamo zdravlje, to su ljudi koji mogu da obole upravo od kardiovaskularnih obolenja, mogu da imaju problema sa levom stranom oka, jer to negde koordinira levu stranu i tako dalje. Ali ono što je jako važno, numerologija može da se nauči. Znači, nije to sad Božje slovo, što bi rekao naš narod, pa kao, znate, mi smo izučavali ne znam kakve škole i tako dalje. Ja generalno jesam iščitavala razne knjige, razne skripte. Moram da napomenem da smo mi kao zemlja vrlo siromašna sa literaturom vezano za astrologiju, za numerologiju i da generalno cela literatura može da se nađe po inostranstvu. Moji hobi jesu zapravo putovanja i ja sam neko koji ima mnogo zaista prijatelja po celom svetu i obično što god me interesuje. Se to, na primjer, vidi kroz broje? I se vidi da li je meni, na primjer, Srbija povoljna za život ili možda neka? Kako da ne? Pa mene često klijenti pitaju da li ja treba da živim tipa u Americi. Eto, ja sam pokušavala, ne znam, vizu za Ameriku i ne ide. Ne ide ako neko ima u konstelaciji te neke brojeve 9, 7, 4, uvijek će imati problema da ode u inostranstvo, nevezano za Ameriku, nego vezano generalno da ode za Austriju, za Nemačku, za Švajcarsku, gde god, pa čak i u Hrvatsku. Primer radi, teže idu preseljenja, da putujete, ono što se kaže turistički, da, imate šanse, ali vi treba da živite tu i tu. E sad, kada je generalno Beograd u pitanju, tačno kroz numerologiju možemo da vidimo koji deo grada Beograda najviše vama odgovara. Možda ne odgovara Voždovac, možda treba da živite u Zemunu. Kako da biste, se to vidi, Goca? Postoji broj Beograda? Ima Beograd svoj broj? Ovaj deo ovde je vezan za broj 6. Znači, on je lep, on je sređen, on sija, on je centar. Znate, sve što je nekako vezuje se za lepe stvari, vezuje se recimo područje Slavije, taj deo oko Slavije, ka centru, pa sam deo centra Beograda, znači gde je pozorište, Terazije i tako dalje, to sve pripada broju 6. Tamo gde imamo, sad moram spomenuti, iako ne volim o tome da pričam, gde su groblja, gde su te, da kažemo, loše energije, jel tako, to se vezuje za područje broja 7. Pa mi kad vidimo broj 7 kod neke osobe ili da ulazi u godinu 7, ja i tekako tim ljudima skrenem pažnju da vode računa na polju zdravlja, da vode računa sa decom, sa dragim ljudima, bilo da su to roditelji, čak i kumove svrstavamo, jer su to naši duhovni, jel tako, roditelji, generalno mora da se vodi računa. Ja negde znam često klijenta da podsjetim, bez obzira da li ima konsultaciju ili ne, ja to ne gledam, ja kažem, jao, taj klijent mi je u godini 7, moram da skrenem opet pažnju, pa pošaljem poruku, vodite računa kako vozite, vodite računa, gledajte ispred sebe, čuvajte vaše bližnje, idite, kontrolišite zdravlje i tako dalje, obratite pažnju na polje zdravlja. Tako da generalno, oni se često zapravljaju, jao, imali smo baš juče, ne znam, neki problem ili pre par, ne znam koliko dana, baš mi hvala što mislite, znači to je zbog tog broja, ja kažem, samo zbog tog broja, naravno, ja znam dubinu tog broja. Zamislite kako ste rekli, broj 6,
meni kao, ja razmišljam, nije baš povoljan, broj sedmica mi je fantastičan, ali vidite da je to drugačije. To jeste drugačije, ali recimo kod vas broj sedam može zaista da bude fenomenalan, što kod mene možda ne, ili kod pete, šeste osobe. Šta je važno? Važno je, na početku smo pričali o našem ličnim broju. Znači, lični broj je onaj broj koji se izračunava iz datuma i meseca. I sad imamo recimo 27. drugi, nebitno. Mi računamo 2 plus 7 je 9. I plus 2 je 11. 1 plus 1 je 2. Ali znate šta je važno? Što svi ti brojevi igraju ulogu. Ne igra samo ta dvojka poslednja, nego svi, ceo taj niz brojeva je u funkciji da dođemo do rezultata, da vidimo da li će osoba brže rešiti problem ili sporije, šta to nju koči. Imamo slučajeva gde su devojke prelepe, ne mogu da se udaju. Primera radi. Ili ne mogu da završe fakultet. Idu uporno, studiraju, uče danonoćno, kad dođe na ispit ne zna da bekne. Recimo. Da. I tačno se vidi da li je ona zaista dobar fakultet izabrala. Da li je ta škola fakulteta za nju, primjer radi. Znate, postoji možda da li na dobar dan izlazi na ispit, da li možda treba sljedeći mjesec da prijeli. Kako mi se sve se to gleda. Aha, sve se da, gleda. Da. Znači, pogledam ja i datum izlaska ispita i kažem, dan je bio fenomenalan. Ajmo da vidimo u čemu je problem. I onda gledamo zapravo da li devojka zaista to treba da studira. Pa znate koliko je se kod mene za ovih 17-18 godina mog rada dešavao da kažem devojci, ti devojko nisi za medicinu ili ćeš studirati večnost. Iako stvarno medicinski fakultet traje 6 godina, znači računa još puta 2. Da. I onda gde smo došli? Nigde. Znači izgubili smo više volju, izgubili smo želju, nemamo tu ambiciju za rad, za posao kao mladi ljudi, uvek težimo da uspemo u životu i tako dalje. Negde padamo. I dešavao se da, ja kažem, vi niste za taj fakultet, menjajte fakultet, idite, ne znam, više posao, na primer radi. I dešava se da devojka kad ode, upiše, da, krene, ona kaže, ovo mi tako ide, ja sam položila 6 ispita ovako. A tamo jedan ispit i pa anatomiju, fiziologiju, šta god, šta imaju već, to ide jako teško. Tako da mi generalno, kaže, da li možemo uticati na svoju sudbinu, možemo, nama je Bog dao svoj put, ali da li ćemo mi ići tim putem ili će nas nešto omesti u tom istom, zavisi zapravo od samih nas. Ono što je jako važno i što uvek govorim mojim klijentima, ne živite po ovome, da znate šta to znači. Sad kao meni je Goca rekla, ja danas ne treba da izađem iz kuće i sad ću ja ceo dan da sedim kući. Banalan primjer. Da. Jednostavno, mi imamo smernice kada radimo pozitivno za sebe. Da li sebe? Postoje takvi dani, na primjer, kada postoje. Jednostavno treba da se povučemo. Kako prosto da ne? Treba dan da prođe. Kako da ne? Bilo je perioda kad se nisam odazivala na TV gostovanja. I čak prijateljima mojim koji rade na televiziji, sa kojima sam baš dugo, dugo, ne samo poslovni saradnik, već je to preraslo u prijateljstva, gde sam ja rekla, ja ne gostujem do tog i tog dana. Zato što mi nije period i zato što, znate, ova situacija kakva je trenutno i tako dalje, jednostavno nije mi sada pogodno. To ne znači da se mi nećemo odružiti u nekom narednom periodu. Pomenuli ste astrologiju, meni je interesantno, vi pominjete i planete u svojim prognozama, jer to znači da svaki broj ima svoju planetu. Tako. Zvuči mi nekad da ste i numerolog i astrolog, zapravo ne. Evo ovako, ja astrologiju dosta dobro poznajem, ali sam se opredelila više za numerologiju, upravo iz razloga što za astrologiju vama treba vreme rođenja, pa treba mesto rođenja. Šta se dešava? Dešava se recimo da ne znate tačno vreme rođenja ili su vas upisali sa dva posle, dok bebica se spremi i tako dalje. Možda majka u tom trenutku nije ni imala sad da gleda pravo i da kaže da, bitno je. Moram sad jednu anegdotu vrlo zanimljivu da ispričam, koliko smo mi ljudi iz ezoterije vrlo interesantni, a to je moja jedna jako dobra drugarica koja je astrolog,
kada se porađala, prvu stvar koju je spakovala pre odlaska u bolnicu je bio kompjuter, laptop, gde se je bila spremila i šta se dešava, naravno porodila se i rekao mi je, sve vrijeme sam gledala u sat, aha, dobro, bit će riba, samo mi je poznak bitan. Jel da? Ovako sam gledala i odlasa. Znači, ta sam. Da, eto. I onda je 19:35. Ona, kaže, bukvalno, oni su mene ono, spremali posle porođaja, ja sam samo rekao, sestri, molim vas torba, crna torba, brzo mi je donesite. Ona je bila u fazonu, ova nije normalna, ali dobro, kao verovatno posttrudnički šok, porođajni i tako dalje. Kaže, ja sam uzela, kaže, kad su oni videli da ja otvaram astrološki krug, razumeš, kaže, njih pet se skupilo, ja imam sina, imam čerku, ja imam, bukvalno. Tako da moramo da zanemarimo one neverne tome koji kažu, ma ne, mene to ne zanima. Ja moram da kažem da... Ne zanima, ipak ono, ne daj da čuješ šta kaže mene goca. Mene nije bio, verujte da, mi. Znam. Ali kada te iste ljude gledam na televiziji i kada ih pitaju kroz to, kao, da li veruje to? Ne, kao taman posao. Ne znam, ovo nije gatanje. Znači, moramo da razrešimo da je ovo jedna prognoza, kao što imate meteorologa koji kaže padaće kiša, pa ne pada kiša, primjer radi. Numerologija može da šeta mesec i po dana. Šta to znači? Da može ili pre da se dogodi događaj, ili da kroz mesec i po dana, ako je bio 15. primjer radi januar, da to bude negde tamo kraj februara. To je taj takozvani numerološki mrtvi hod koji postoji, ali... To je pravilo? Ili ste vi došli do toga kroz rad? To je neko pravilo koje se meni pokazalo kroz moj posao, koji nije mali. Ja sam imala tu priču iz prodavnice, isto gledala sam u sat i takođe se našla jedna gospođa koja me pitala zašto me to zanima, jer sam zvala telefonom da vidim šta je čerka. Da, šta je podznak. I jedna gospođa mi je rekla, ja, ona je petica, ona će putovati puno, zato me to asociralo, putovaće puno i možda je bolje da ne živi u zemlji gde je rođena. Ali ima to veze sa peticama? Eto, jedan broj da petice u globalu jesu ljudi koji šire jednu pozitivnu energiju. Ja verujem da je ona jako i lepa i šarmantna, može biti veliki suhista, da govori više stranih jezika, da je to zanima, da je interesuje, da putuje. Generalno je nikad neće držati jedno mesto do neke njene 32. godine, kada će ona 32. 33. tražiti mesto gde će napokon odabrati mesto gde će da živi. Petice vole lepše vreme, vedrije, toplije i tako dalje, pa bi recimo jedna Španija i tekako zadovoljila njene potrebe života. Znate. Tako da, to je u globalu. Ali eto i taj global što ste rekli, mislim, To je to. Pa, znate šta? Sam mislite onda šta se sve vidi iz ispodnje. Mi generalno kao država sada se nalazimo na globalu u jednoj petici. Ja sam rekla Bogu hvala da je napokon došla petica. Je to sada petica. Godina? Ajmo da krenemo. Godina 2021. petica. Jeste. Šta se računa? Računa se 2 plus 2 je 4, plus 1 je 5. Znači da razjasnimo, da ga razdvojimo, što bi se reklo. Godina petice, ja očekujem jednu lepu godinu, godinu stabilizacije, godina koja će nam doneti napokon mir, spokoj, i već od 20. januara možemo osetiti upliv te godine petice, iako je ona krenula od oktobra 2020. Međutim, godina četvorka, da, to me obično pitaju, sad nova godina je bila pre, ne znam, 10-12 dana, kako sad, zašto se numerološka godina računa od oktobra do oktobra, tada je taj presek godina po našem računanju i kreće lagano godina petice. Godina četvorke je jedna jako teška godina, što ste imali priliku, naravno, da se uverite, na jedan vrlo težak i loš, hladan, da kažem, način. Nismo bili spremni, ali šta, naučili smo da budemo spremni u vanrednim okolnostima. A ono što moram da napomenem, njeno neko trajanje će biti do 20. januara, nemo još mnogo do 20. januara, i onda lagano kreće ta godina
petice. Pa evo samo ovaj virus, videli ste da je počeo da opada, da se smanjuje, da se menja ta situacija. I sad ono što mene klijenti često znaju da pitaju jeste, dobro, da li ćemo mi u ovoj godini sad normalno da živimo? Da li ćemo mi lepše, bolje da živimo? Da li će posao da nam krene i tako dalje? Odgovor je da. Hoće. Ja stojim iza ovih mojih reči. Ono što moram da napomenem, to je godina širenja jedne dobre vibracije, godina stabilizacije, godina gde smo naučili neke stvari, više apsolutno ništa ne može da nas iznenadi. Naravno, pojedinačno kada gledamo, možda nije svako od nas u godini petice. Ja sam recimo ove godine u sedmici, vi ste ove godine isto u sedmici, koliko meni je ostao vaš datum u sećanju. Ali ćemo, ja sam sigurna da je vas negde poslednjih godinu i po dve dana dosta šibalo. Da. I onako nije bilo baš po vašem, i poslovno i emotivno i porodično, i da ste kroz porodicu mogli dosta toga da učite u hodu, onako da nije bilo baš sjajno, ali sada je vreme gde ništa ne može da vas iznenadi. Znači, ali godina petica na Govau kaže, živjet ćete opuštenije, promene dolaze. Ja čak očekujem vakcinu, ja sam na jednoj televiziji još letos negde u julu mesecu rekao da septembar, oktobar dolazi do toga da će se pojaviti vakcina, ali sada govorim i o oralnom leku koji bi mogao da se desi u naredna tri meseca. I lek bi morao doći sa područja germanskih zemalja, znači da li Austrija, Nemačka, jedan deo Švajcarske, bi mogao biti zapravo preduslov da imamo i oralno lečenje, odnosno lek protiv korone koja je trenutno aktualna. A koronu kad ste pomenuli, šta je korona? Ili ima ona sada već broj? Kad se pojavila? Ona se pojavila, šta je ona? Vidite ovako, korona se pojavila negde novembar 2019. Ja sam oktobar mesec 2019. Davala neki intervju za jedan naš portal i novine, gde sam rekao nas može zadesiti neko oboljenje koje može biti vodenog sastava, kapljičastog. I to je zaista negde kretalo već kraj oktobra, početak novembra. I sad slagaću vas, da li je to bio 11. novembar ili 21. novembar, kada je zapravo Wuhan izbio ceo problem i tako dalje. Sada stojim iza toga da će to da se reši. To nije prirodnim putem, odmah da se razumemo. Priroda ne daje takve stvari. Priroda daje biljke koje mogu da nas leči, koje mogu da nas izlače. I nijedna biljka ne raste uzalud, da se razumemo, svaka ima svoje značenje. Čak i po brojevima može da se vide koje biljke vama odgovaraju. Da li treba da se lečite alternativno ili medikamentozno, hemijskim putem i tako dalje. Ja generalno uvijek savjetujem da ljudi idu kod lekara, ali nekome pre pomaže alternativa, a nekome medikamentozno lečenje. U ovoj godini rekoh da će doći do smanjenja oboljenja i da i čak se videlo da je negde Kina ta odakle dolazi taj neki vodeni rastvor ili neko oboljenje i bolest. Videlo se, naravno, grad nije mogao da se vidi, da se razumemo. To ne može niko da vam kaže, inače će upati gluposti odmah da vam kažem. Tako da generalno ja očekujem da u ovoj godini živimo bezbrižnije. Petica tera i na putovanja i na malo lepši, normalni život. Mnogi ljudi koji su bez posla počet će da rade, otvorit će se neka nova preduzeća, neke nove firme. Generalno kada pričamo o Srbiji, a kada pričamo... Kom je Srbija broj? Ima ona Srbija je 3/7. Ima tu jednu jedinicu. Ono što moram da napomenem, u Srbiji žive jako pametni ljudi. Vrlo inteligentni ljudi. I bilo gde da odete u svet, vi ćete snaći. Da. Za razliku od nekih koji kad dođu ovde kod nas, jeste. Trojka daje lepe žene, lepe ljude. Generalno mi jesmo lep narod. Sedmicu imamo, Srbija je u znaku jarca i ona pripada broju 7.
daje nemogućnost da napredujemo i stalno nešto kaskamo i stalno nešto smo u padu i koliko god mi da se trudimo, uvijek nas negdje tamo zadnje postavljaju gde god to bilo, ali ovo je sigurno da će doći vreme u narednih 20 godina, iako je to sad i tekako daleko, da mi pokažemo zapravo svetu ko smo i šta smo. Kada gledamo kako će naša država ove godine da napreduje, mi gledamo datum rođenja našeg predsednika. I onda kroz vođu on je, gledamo, da, da, znači. Da, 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 kroz vođu. On je 5. mart, imamo tu jednu osmicu i sad je godina petice i on je u jednoj godini četvorke, što apsolutno za njega kao predsednika nije baš tako dobro i nije sjajno. To znači on će davati maksimum negde do maja meseca i tek od maja meseca može dobijati neke rezultate pozitivne, to jeste mi kao država možemo se naći negde pozicionirani lepo ili prihvaćeni i te neke stvari. Znate, on sad zadnjih par meseci zaista prolazi kroz jedan turbulentan period. Ja savjetujem malo da vodi računa o svom zdravlju, jer četvorka obično kaže sve ću na nogama da preležim, šta god to bilo, a onda će posle da me stigne. Znači da se obrati pažnja prije svega na zglobove, kosti, kičmu, kardiovaskularni sistem i mogućnost da se malo više odmara. Eto, koliko je to moguće, naravno. Da, to je fino. A kad kažete ulazi znači u broj, naš, kako se to gleda? Naš lični broj, znači globalno smo sada u petici. Jeste, tako? Mi kada gledamo za neku osobu da. U kojoj je godini, mi izračunamo datum rođenja, recimo 3.3. To je broj 6. Onda dodajemo godinu u kojoj se nalazi, globalno smo u godini petice. Da. Znači 6 plus 5 je 11 i dobijemo broj 2. Osoba je u godini broja 2. I onda gledamo šta je za nju karakteristično ove godine. Naravno, taj godina rođenja gleda drugu polovinu godine, kako će biti. Da li će to biti dobra? Ona je u globalu broj 2, ali od juna meseca možda je dodatna trojka. Pa kaže, ove godine vama je fenomenalno, ove godine ćete mnogo uspeha postići i tako dalje. Ako je u godini sedmice, onda kažemo, obratite pažnju od juna, jula meseca na zdravlje. Sve što mislite da završavate, završavate do juna, jula. Od jula kreće malo teži period, pa onda da ne bi bilo problema, završite do juna. Vrlo je zanimljivo, znate, ja o brojevima mogu da pričam 24 sata i uvijek kad pričam uvijek mi dođe druga misao da može još da se kaže to i to, ali generalno sve emisije su negde suviše kratke za tako nešto, jeste, da bi mogli o svemu pričati. Ali to učenje se menja sigurno, ko šta su brojevi koje susrećemo? Da li to ima veze, broj u kome živimo? Meni jako kako interes... ne? Da. Kako ne? Ja obično, moji klijenti kada kupuju stan ili kuću, bilo šta, ja kažem gledajte da to bude do 3. sprata, da broj na vratima bude dominacija broja 2 ili 4 ili da ulaz u kom ste bude 4, 5, nebitno. Sad pričam ovako uopšteno. No, to je individualno, tako? To ne postoje dobri i loši brojevi, prosto ne, svaki broj ima svoju i dobru i lošu stranu, da se razumemo, kao i u životu. Da. Ali dešavalo se da ljudi kupe stan, primjer radi 11. sprat, pa često se razboljevaju, pa imaju, ne znam, ostanu bez posla i u tome slično. I onda možda takvim ljudima energetski treba da je možda visoko prizemlje, da bi oni funkcionisali. Ili imam ljude koji kažu kako smo ušli u tu kuću, mi se zakosmo, pobismo. Da. Svađamo svaki dan, muža ne viđam, deca na svoju stranu i tako dalje. Pa ajmo da vidimo. I onda kad gledamo broj kuće, primjer radi 7, ulica 8, mi vidimo da tu, ja pitam, dobro, jel vi znate datum prethodnih vlasnika, primjer radi. Znamo. I onda mi vidimo da tu se dešavalo ili možda neko ubistvo, ili možda je kuća napravljena na temelju koji nije bio njihov. Ili, znate, to su već karmičke stvari vezane za karmičku numerologiju. Ono što je jako važno jeste da
mi imamo naše prethodne živote, da se razumemo. Često pričamo o tome šta se dešava sa dušom kad čovek umre i tako dalje, i gleda se smrt neke osobe, primjer radi, da li će njena duša i njegova otići u raj i tako dalje. Karma je nešto što su naši prethodni životi. I često se desi da upoznamo nekoga i kažemo, jo, ja vas vidim prvi put, a ispriča smo se kao da se znamo 100 godina. Primjer radi. Znamo se iz prošlog života. I naše duše su se na ovom zemaljskom životu srele fizički. Kada gledamo karmičku numerologiju, imamo brojeve koji ukazuju kako smo se sreli, gde smo živeli, čime smo se bavili. Ja recimo, čim napravim neko dobro prijateljstvo sa nekim ili kad mi legne neka osoba, ja odmah to izračunam da vidim šta smo bili u prošlom životu, da li nešto dugujemo. A koji su podaci bitni? Isto kroz, samo kroz datum? Da, kroz datum rođenja. Zato kažem, datum nije samo ta tri broja koja mi dobijemo. Datum je i prošlost naša, i sadašnjost, i naša budućnost, i šta smo bili, šta ćemo biti, šta ćemo nastaviti da živimo u tamo nekom životu. Ja moram da kažem da se naše duše sreću kroz 50-100 godina. Tako da generalno svi mi imamo svoju karmu i znate kad često to u zadnje vreme te poznate lično spominju, karma će ti to vratiti. Kao pretnja neka. Možda baš u ovom životu treba da budemo i ostavljeni. Možda treba baš od te osobe da budemo, ne znam, srećni. Da nas taj neko usreći kroz dete ili možda kroz neki posao i tako dalje. Kada gledamo brak, isto možemo da gledamo kao je datum. Najbolje da bi taj brak trajao. Datum kad se sklapa brak? Da. Kod sva prestupna godina, ali ima veze sa to možda numerološki, ili su to neka verovanja? To nema veze. I nevjerovatno je recimo koliko kod nas, generalno u Srbiji pa i u Bosni, uopšte bivša SFRJ, moram da naglasim, imaju sujeverija i verovanja raznih. I znate, prenosi se s kolena na koleno i onda kao, treba da se farbaju jaja, ne treba, sad mi je to palo na pamet. Ili, ne znam, sad Božić je bio, pa čitali smo, ne znam šta sve treba raditi, šta je dobro raditi, šta ne. Ja uvijek se vodim mišlju, radite onako kako vi osjećate. Vera se ne uči i ne može da se nauči, ali nosimo je mi sa sobom manje više. Tako i kroz brojeve mi nosimo možda neke karakteristike, osobine, ali isto tako možemo da utičemo, ako sam ja vama rekao da ne vozite po magli. A zašto? Može da se desi da ne vidite na retrovizor auto, da udarite u kružnom toku, šta god. Ili vozite, ali budite opazljivi. E, o tome se radi. I onda se desi, pošto ona meni rekao, hoću ja baš. I onda se desi, nebitno, nemila okolnost, i onda se setite, pošto ja nisam poslušao primjer radi. Tako da to su te neke stvari. A kada smo kod sklapanja braka, kakva je ta kompatibilnost između partnera i da li ste imali situaciju da je stvarno par dobar, znači dobar odnos, ali prosto da vi tu... Nije okej, da se na kraju ispostavi da stvarno nije okej. Ja kažem klijentima, vi možete da živite, ali ne da sklapate brak. Znači, za vas brak kao brak nije. Ne postoji datum koji bi ja vama odredila da se vi venčate. Jer vi u vašem kodu nosite to i to, to nije dobro. To je brak koji može trajati par meseci do godinu dana. A ovako, sa ovim čovekom možete živjeti do kraja života. A lepi brojevi za brak koje ja mojim klijentima obično dajem su broj 2, mora da dominacija tog dana bude broj 2, broj 5, broj 6 i 8. Kada imamo broj 2, to je jedan skladan brak. To je brak razumevanja, to je brak gde dve osobe dišu kao jedna, znate. I gde vašoj duši prija brak. Znate, ne ono kao da sad osjećate se da imate lance, katance moj život je završen. Broj 5, to je brak koji će uvijek biti vesel.
gde će se mnogo putovati, mnogo raditi, gde čak bračni partneri mogu biti i poslovni partneri ako odluču u nekom trenutku da se bave nekim poslom. Ovaj broj šesto je brak koji je večito pun ljubavi, gde ta ljubav ne manjka, znate. Znači jednostavno od prvog dana do poslednjeg, znate, čuli ste sigurno priča milion, mi kako smo se upoznali, do dana dalješnjeg, evo već 40 godina braka, isto nam je, ništa se menjalo nije. Broj osam, to su brakovi koji imaju puno deca, znate, ovaj, gde su im deca prioritet i gde se jedno i drugo zalaže za tu porodicu podjednako i gde apsolutno ne postoji ono kao šta imamo petero deca, po šta nek se rodi šestu, sedmu, primjer radi, znate. Ovaj, sve zavisi šta partneri iziskuju iz tog braka, a zapravo i njihovi lični brojevi ovaj, iz kojih dobijamo njihov uporeni, onda na taj uporeni stavljamo datume. Ja sam znala nekad po 10 dana da radim tu piramidu numerološku za brak, da vidim koji je datum zaista najbolje za njih. To stvarno svaki dan gledate? Tačno? Pa ako mi neko traži baš tu analizu, ja kažem, znate šta, meni treba 10 dana da ja to izradim. A ako neko traži analizu, numerološku, opštu analizu, to može sad i odmah. Znači, apsolutno, naravno, meni zaista termin dosta puni, moram priznati, i onda obično čekaju po par dana da bi došli na red, ali dobro, Bože moje, dobiju ono što žele, zapravo to je najvažnije. Da znaju tačno. Da, ali imamo i horarnu numerologiju, eto i to ću da pomenem. To je u trenutku, želimo sad neki odgovor. Sad nam je važno da li ćemo, imamo sastanak za pola sata, da li će taj sastanak biti dobar. I to po satu gledate? Da. Datum? Datum. Znači gledamo sad vreme 12 sati i 24 minuta, upio sam. I sad imamo, izračunamo 1 plus 2 je 3, plus 3 je 6, plus 4 je 1. Odlično je za sastanak. Čovjek sa kojim idete na sastanak, to je odgovor, biće vama impresionirana. Ispunjavaćete njegove uslove koje on zahteva kroz posao. Ponudit će super novac za to što ćete raditi. Tako da, eto. Ili da li ću kupiti nekretninu, primjera radi. Još ćete gledati, znači ako je jedinica, primjer radi, vama će to dopasti, ali ćete vi hteti još nekih nekretnina da pogledate, nećete ono kao da, kupljeno ono, nego znate, ovaj, ako je za ljubav, da li će partner da mi se javi, to je često pitanje, znači to je nešto nevjerovatno, da li će partner da mi se javi, posvađali smo se, da li ćemo se pomiriti i tako dalje. Ta jedinica govori o tome da vi imate jaku želju za pomirenjem, ali neće još uvijek doći sigurno nedelju do mesec dana do pomirenja. Da li da mu pošaljem poruku? Ako je jedinica, ja odobrim, kažem da, pošaljite, odgovorit će vas, nećete biti sinovani. Jel tako? Vrlo jedna lepa nauka i kroz astrologiju i kroz numerologiju. Znači, postoji horarna numerologija i astrologija. S tim da kolege otvaraju trenutno stanje planeta na nebu, kakvo je, da li ima pozicija, opozicija, da li su lepo smeštene planete ili nisu. Onda se tu gleda ko je pitalac, ko treba da dobije odgovor i strana druga koja nas zanima. Kucao, kakav je januar? Ajde samo za januar, na primjer, da nam kažete i zašto ste 11. januar u jednom intervju upomenuli. Rekli ste od 20. januara da će biti bolje, ali sam... Evo ovako... Ne, u stvari vi ste kod sebe na profilu napisali 11. januar promene. Zašto je presek? Generalno imamo tri keca. Jedinice obično daju novine, donose neke promene i mora doći, ali 1 plus 1 i plus 1 je 3, to je Jupiter, to je jedna jako lepa planeta, to je planeta sreće, uspeha, promena i zaista od danas mogu samo da kažem da će biti promena u pozitivnom smislu i te promene mogu biti samo dobre. Ništa ne može loše da bude. Generalno januar se nalazi, s obzirom da je petica na globalu, januar je jedinica, prvi mesec, daje jednu šesticu. Treba da donese lepe promene.
Znate, zato sam ja negdje i napomenula da može da se pojavi lek, oralni lek i primjena vezano za koronu. I ja negdje očekujem zaista da ovih dana oni zasedaju, pričaju o tome. Uglavnom, lek može imati dominaciju neke crvene ili ljubičaste ili roze boje, da ne bude klasično beli lek, već da bude taj neki tako lep. Da kaže, znaš ono kao deca kad piju sirup, kaže ovaj mi je lep da. Sirup, ovaj mi je gorak, ovaj neću, i ovaj mi je voćkica, jagodica, naslikana, pa kao super mi je. Tako da januar će biti pozitivan, lep, kroz posao će biti stabilno, neće biti nekih oscilacija, tamo gdje smo stali, tamo ćemo nastaviti. Moram da kažem, februar može malo biti turbulentni, ali ništa tako strašno da kažem. U kom smislu? U kojim sferama? Vezano recimo kroz posao. Ljudi koji rade kroz neke privatne poslove ili su sami tvorci svog posla, može malo biti problema, loša komunikacija sa klijentima, isporuka koja neće, ako rade neku isporuku, građevinu ili nešto, neće biti na vreme, bit će malo kašnjenja i tako dalje. Uplate koje očekujemo bit će malo opet u kašnjenju, ali zato je negde, da kažem, do 10. februara, od nekog 1. do 10. februara, posle toga kreće jedan zaista lep period i ja očekujem baš u tom periodu da dođe do stabilizacije, do lepih dešavanja, do opuštanja, vezano i za maske, vezano za ovo sve svaki dan izveštaje koje slušamo i tako dalje. Doći će tu do velikih promjena, tako da leto očekujem da Bog da se išu na more. Da. Kako ste gledali možda nešto vezano za zemljotrese? To sad mi je okruženje Hrvatska, evo danas Turska. To sam trebala da analiziram, da vam iskreno kažem, zato što u tom slučaju uzimamo datum kada je to krenulo, ali s obzirom da je ovo era vodolija, može da se očekuju i poplave i kiše koje mogu biti onako nenormalne, kao i 2014. kod nas kada su bile poplave, kiše, svašta nešto, to možemo da očekujemo sve negde do polovine februara meseca. Tako da i ovi zemlje zemljotresi koji se dešavaju, oni jesu negde prouzrokovani ljudskom rukom. Mislim, koliko god mi napredovali, tehnologija, audio i tako dalje, sve to negde zemlja ne trpi i zemlja odbacuje sve ono što je ne prija. Tako da meni je stvarno jako, jako žao. Ja sam učestvovala u nekoj donaciji vezano za Hrvatsku i za tu, da spomogne tom narodu. To je jako teško i znate, i zima kad je, ja sam svaš nešto prošla i rat u Bosni i tako nešto i ne molim o tome ni da pričam, ali uvijek ljudske pomoći i ne gledamo ni na veru, ni na veroispovest i ko se kako zove i tako dalje, važno je da smo ljudi. Ja očekujem do polovine februara da se cela situacija smiri. Dobro, bar onda najgore prošlo. Moram da primetim da devetku niste pomenuli, a meni je devetka kao posljednji osnovi, uvijek kao kruna. Možda nije. Jeste, devetka jeste zatvara jednog numerološkog kluba. Ja bih negdje izlazim. Pa da. Završetak jednog ciklusa, zapravo numerološkog kruga, koji ima jednu mušku energiju. Znate, i sad, kad se nađe neko u godini jedinice, ja kažem, pred vama je narednih 9 godina. Biće i uspona i padova, ali ćete napraviti nešto u svom životu. Znate, da li ćete možda otvoriti svoj posao, kupiti nekretninu, ostvariti se kao roditelj, to se sve dešava u narednih 9 godina. Mi imamo 5 faza sazrevanja u našem životu. I prva negdje kreće oko 29. 30. godine i onda ide ciklično. Devetka jeste, ako gledamo vas kao ženu, pa imate tu neku recimo devetku, ja ću za vas reći, vi ste jedna jako vredna, ambiciozna, vučete sa sobom i mušku i žensku energiju, pa vam neće biti problem i šraf da udarite i da zašrafite i da zakujete ako treba, iako ste žena, ali u javnosti vi ćete biti odmerena žena i dama. Ali devetka se vezuje i za islam.
Pa često ljudi, znate, gledamo kroz ljudske sudbine da li imaju karme, da li imaju prokletstva, da li imaju nešto što im je ljudskom rukom naneto. Kako da ne, pa postoje ljudi koji rade svašta nekome iz zlobe. Znate, i onda kad me pitaju da li je meni neko nešto radio, ja gledam da li ima broj 7 ili 9. Ako ima 9, kaže se da imate nešto kroz islam. Da li je neko negde išao, da li kod hođa ili negde kroz zapise. I onda se to raščlanjuje da se vidi kako je to moglo da nastane, da li ste popili nešto. Znate, devetka predstavlja i vodu i reku i sok i kafu. Kako se to desilo i to može da se... Da. Sedmica predstavlja mrtve stvari, tipa groblja, zakopavanja, smrt nečija i tako dalje. Znate, ono, i verovanje i sujeverje, a i zaista se to dešava, da strašno vodi računa kad neko umre u kući, da se nešto ne uzme sa mrtve osobe. Znate, mrtva osoba je mrtva energija. Da. Nevezano za veru i za crkvu, imamo po crkvi i verovanju je potpuno nešto drugačije, ali sa numerološke strane zaista mnogo stvari postoje koje su onako i zanimljive za izučavanje. Ja ne volim kad vidim te brojeve iskreno, jer se do sada u praksi moje pokazalo da nije sjajno, ali devetka jeste zatvaranje jednog životnog kruga. I obično kada se nađemo u godini devetke, neka prijateljstva puknu, neki odnosi jednostavno nestanu, neki ljudi da se javljaju i tako dalje. I ne treba ih juriti. Ja moje klijente savjetujem, nemojte da ih jurite, pustite. Doće period kada će oni doći u vaš život da vam kažu zašto su nestali u tom trenutku. Tako da devetka ima milion stvari koje možemo da posmatramo, milion opcija koje možemo da analiziramo, a sa druge strane i nije tako loš broj. Ja savjetujem budućim majkama da u toj godini kada se nađu ostanu trudne, to je 9 meseci, to je cikličan broj koji nam govori o porodu, majčinstvu, o lepim događajima. Sve zavisi zapravo šta gledamo i šta nam je cilj. Koji je lični broj isto što i životni kod? To isto? Ne. Nije? Ne, lični broj je naš broj koji mi nosimo i to je naša duša. Da li smo dobra osoba, da li smo loša osoba. Da li smo više osjetljivi za druge ljude ili smo samo daj meni sve moje i tako dalje. I koji ste me pitali? Životni kod. Životni. To se negde koristi. Životni je, da. To koriste da bi privukli pažnju. Iskreno. Životni kod je naš kod koji mi nosimo, to je taj trobroj. Znate, imamo 336 ili imamo 279 ili ne znam 112 i tako dalje. On nas prati tokom celog života i ne možemo da ga menjamo. I zato se i zove životni kod. Da. Financije moramo da spomenemo. Šta je, koji su brojevi, na primjer, ili koji su periodi biti? Znam da je to individualno, ali kako se financije vide kroz naše broje? Vidi li se kroz naš broj, da li ćemo imati u životu para ili nećemo. Da li ćemo raditi kao crnici, pa nećemo imati novaca, jer se dešava, kaže čovek, ja radim od jutra do sutra, para nema. Postoji broj 8 koji je vrlo moćan energetski broj za novac. Ja obično govorim ljudima, to ću vam otkriti jednu tajnu, da možete crvenom ovkom ili flomasterom zapisati broj 8, okaditi ga na bilo koji papir, znači to je nebitno, okadite ga na tamjanu, tamjan je jedna pozitivna energija, nešto što vuče dobro. Savijeti nosite sa sobom novčaniku da privlačite tu energiju novca. Broj 8 je vrlo moćan, to je naš anđel čuvar, neko ko donosi i mnogo novca. Znate, nije samo poenta, vi radite. I onda kad dođe mesec, vi jedno sastavite kraj sa krajem. Poenta je da privlačite ljude oko sebe. I ono što je jako važno kada neko otvara firmu, recimo ja sam moju agenciju otvarala prema svom broju i gledala kad je najbolji. I nećete verovati, meni su rekli u APR-u nemoguće taj datum, prosto mi, kažem ljudi moji, i onda su se smijali, onda je bilo baš to interesantno. I meni je firma registrovana bukvalno 31.12.
Ali to je vama povoljno. To je meni, tako, da. To je vama. Ali recimo možda vi sad ako rešite da otvorite televiziju, primjer radi, možda vama najbolji bude 6. i 7. Ne znam ja sad pričam. Ili 3. i 3. Znate, to sve zavisi od vašeg datuma rođenja i od onoga zapravo šta nosite. Da. A godine vi kada vidite brojeve neke, na primjer na satu, sad vas to pitam, su to sve brojevi, jer vi znate da je to neka poruka, na primjer 14-14? Pa ja ga računam. Ja računam i broj tablica kad vozim auto i ispred mene ja je neko. Ja svi gledam u to, ali vi znate šta to znači. Da, ja odmah kažem, ovo neka budala, moram da ga zaobiđem odmah. Ili kao ovo je neko ko zaista vodi računa, ne moram ni naglo kočiti, ne moram biti obazriva i tako dalje. Ali često me pitaju kao, ja videla sam 11-11, jel to nešto znači? Ne znači apsolutno ništa. Evo da vam odmah kažem, to je neko verovanje. Čak i Marija Šerifović ima pesmu 11. Yes. Ja ako mi postavite pitanje u 11-11, za mene će da... O meni će dati odgovor za vaše pitanje. Bilo da je to ljubav, bilo da je posao, bilo da je ozdravljenje ili da li sam ja trenutno zdrava, to me u zadnje vreme često pitaju. Pa mi je to palo na pamet. Ili da li ću imati neke komplikacije, da li ću zaraziti virusom, to pitaju. Tako da, tad znači. Ali ovako, ako vi vidite u prolazu, pa vas, mislim, uvijek će taj broj da vas privuče. Znate, ali nema on neko sad značenje da se treba raspadati oko njega, znate. A šta je god su broj zdravlja? Sad to je možda banalno pitanje, ali to već kad ste pomenuli, postoji neki broj za zdravlje? Svaki broj nosi sa sobom svoje bolesti. Znate, i mi svojim datumom rođenja imamo već predispoziciju od čega možemo bolovati u životu. Recimo, broj 1 obično imaju problema sa čestim glavoboljama, sa očima, sa donjom vilicom. Da li su to zubi, obično problem donje vilice, zubi, pa često idemo kod zubara. Stalno kaže ovde dole popravljam zube, nikak gore, svi zdravi. Onda dvojka obično, to je u pitanju leva naša strana organizma, pa treba da vodimo računa. To su ljudi koji se retko razboljevaju od teških bolesti, to moram da napomenem. To su obično najveće bolesti su ljubavni jadi. Pa ako nismo emotivno zadovoljni, često ćemo biti tromi, neispavani, nemamo energije, nemamo volje za životom. Broj 3 koordinira uglavnom abdomenom i problemima abdominalnim, bilo da je to želudac, žuč, nebitno, bubrez i tako dalje. Četvorka to je isto zglobovi, kosti, kičma, zubi, glava, vratni deo, kičme, problematičan. Ljudi koji su skloni reumi, pa ja obično tim ljudima savjetujem da malo više vežbaju, da treniraju, da ne budu tromi, jer u svemu tome postanu i lenji i tromi i ne da im se ništa. Petica koordinira desnom stranom našeg tela, pa to može biti desno oko problematično ili sklono nekim infekcijama. Gornja vilica isto može biti problem. Može biti kardiovaskularni sistem, pa to ljudi često imaju problema sa pritiskom, mogu biti skloni venama. Znate ono kad vidite ženu ili muškarca pa kaže ja vidi kolika mi je vena na nozi, ovo nikako sanirati i tako dalje. Šestica obično mogu biti kod žena dojke, jajnici, hormoni, kod muškarca isto hormoni, žlezde, to je negde onako problem, može biti kod muškarca i dešika problem. Sedmica to je nervoza, depresija, ljudi koji su skloni da stalno nešto imaju neke strahove, nemaju volje za životom, vole mrak, vole često spuštene roletne da imaju i tako dalje. Osmice retko kad oboljevaju, moram priznati, to su ljudi koji svoj lek pronađu tako što jedu med, cede, limun ili ne znam nije šta, stvarno retko oboljevaju i od težih bolesti.
bolesti, oni baš vode računa o svom zdravlju. To je nekako kao da su rođeni, eto tako, znate. Devetka isto se vezuje za zglobove kosti, kičmu, nervoza, bolesti koje preleže na nogama pa ih posle stignu, infekcije neke i tako dalje. Znači, svaki broj ima svoju boljku. Da. Ali on ima i način kako može da se leči, znate. Pa ako imamo tu devetku koja je stalno tako nešto zglobovi kosti i četvorku, onda ja kažem morate malo više da vežbate, morate da se bavite ishranom, da unesete neka vlakna i tako dalje. Nisam nutricionista, ali jednostavno svaki broj ima svoj način izlečenja. Da, i preventivu. Da. A recite mi ime. Jer uzimate u obzir, jer svako slovo ima svoj broj. Evo, to uzimam u slučajima kada klijent ne zna kada je rođen. Imam dosta klijenata koji su iz nekog razloga upisani 7. januara i recimo ja sad gledam, oni kažu, jo, pa ne, meni se to nije događalo. Ja kažem, dobro, a kada ste vi rođeni? Pa znate, mene su tad upisali, ja ne znam, znate, selo je bilo ili... Da. Imam dosta zaista klijenata, 40 i neko, 50... Imala sam skoro ženu 71. godište, to je relativno mlada žena koja je meni rekla, znate šta, ja sam rođena 6. maja, tako mi piše u izvodu, ali mama kaže da sam ja negde ranije rođena, ne znam kada. Dobro, ja sad krenem po tom datumu, ona kaže ne, to ne, nije bilo to, te bolesti nemam. Dobro, ajmo da vidimo kaste. Kod devojaka uzimamo devojačko prezime i ime. Kod muškaraca ime i prezime. Svaki broj, svako slovo ima svoj broj. Recimo slovo A je jedinica. I onda se to ide po jednoj numerološkoj piramidi i svodimo i dobijemo tačan datum, mesec, godinu rođenja. Koco, da li postoje naravno, prezime to žene koje uzimaju, na primjer, od muža ili dodaju, da možda kažete da se menja, trebalo bi da koristite svoje devojačko. Da li tu nešto ima da nam kako ne odgovara? Pa ja obično kažem nemojte da menjate prezime. Ili dodajte mužu ili ako vam nešto znači. Ali ako uzmete njegovo prezime, menjate i tok svoje sudbine. Menjate tok svog života. Znate. Tako da, zaista to je ono što sam rekla. Znači onda se nova analiza radi. Da. Ako uzmemo novo prezime. E, ali to radimo samo u slučajima kada nam naš datum rođenja nije relevantan. Odnosno, ne znamo tačno. Onda uzimamo ime i prezime. A ovako u ovim situacijama ne idemo samo kroz datum rođenja. Ako su tali nam se menja životni put ako promenimo zemlju, na primjer. Vi mi da sada kažete... Evo ja ću vam reći, pre par godina moja drugarica je htjela da se razvede, pošto je brak bio katastrofalan i htjela je da se razvede. Ja kažem, ti rođendan moraš da dočekaš svoj novi rođendan, mora da dočekaš u Holandiji. Znači, to je zemlja koja će tebi promeniti tok i ti ćeš lako da se razvedeš. I stvarno, ona je meni rekla, hoćeš da ideš sa mnom, ja sam rekla, naravno. I mi smo, pošto je ona rođena 1. juna, dočekali 1. juni u Holandiji. I ona je došla i nakon 3 mjeseca ona mene zove i kaže, ja se razvodim, on je rekao, nije problem nikak. A do tada je pravio haos. Nikakav razvod, ništa, ja neću razvod i tako dalje. Znači, bio švaler na Kubi danas je. A ona je bila neko ko je radila, gajila dete i tako dalje. Inače, vrlo obrazovana žena, 7 jezika govori i tako dalje. Jednostavno, njihovi putevi se nisu više podudarali. Ali to mi je drago, znači da postoji mogućnost da mi zapravo promenimo tok. Da li želimo da nađemo ljubav? Često se desi, želim da se udam. Nećeš ovde naći partnera. Moraš da putuješ ili da odeš za Nemačku, boraviš mjesec dana, tamo se pojavljuje čovjek tvoj život. Da, da. Recite nam još neki savjet eto, za ovu godinu i pa šta nam godina je generalno dobra da i za ljubav. Dobra je godina, bit će dosta brakova, bit će puno dece. Ovo je godina za sve one koji žele možda da dođu u bračne vode, da imaju porodicu.
to je ova godina već od marta meseca. Za posao će biti dobra godina, oni koji nisu radili počet će da rade. Kao što sam rekla, otvorit će se neka nova preduzeća, neke nove firme, nešto potpuno novo će se izdogađati. Za one privatnike koji imaju malo problema, lagano od marta meseca stabilizacija. A ti mi tako kad kažete od marta, je li mart kao trojka? Sad, to, kako vi gledate Marta, numerološki, kako delite godine? Da, delimo mesece od 20. do 20. Potpuno je, nije od prvog do prvog, nego već gledamo uplive kad su brojevi dominantni, kada slabi i tako dalje. Tako da ovaj, tu negde zaista možemo očekivati već tamo kraj februara, početak marta dobar. Ova godina ja očekujem zaista da se vratim u nekom normalnom životu. Znate, a to je najvažnije. Koji je najgori deo godine? Eto to, barem kada obratimo, pa, kako možemo mi na eto globalno najgori svi deo godine je lagano iza nas. Dobro. I do nekog 20. jeste, a posle toga već situacija se menja u našu korist. Koco, hvala vam puno. Hvala vama i moram priznati da mi je jako lepo bilo, da sam po prvi put toliko pričala o brojima gde mi je zapravo ustupljen prostor ovoliki da mogu o tome da pričam i nadam se da naši gledalci će imati šta lepo da čuju. Da, da, i da primene i da razmišljaju i da prate malo uz pomoć vas svoje brojeve. Bio je ovo Glas života.